Kažu, imam pravo. Ko je meni dao to pravo? Ko? Jer onaj bolji kuplašeni podlaca koji bi koliko sutra moju glavu iskao. To nije pravo. To je dužnost. To se nikad ne daje. To se uzima. Jedan zapoveda, drugi slušaju, tako je od Boga ostalo. Ne mogu biti dva gospodara. Miloš, otac Melentije te traži. Šta hoće? Kažem da sam u postu. Što si se ti tako uzmučio, gospodaru? Ovo ide na njinu dušu. Tako je skupština odlučila. Koja skupština? Otkud nama skupština? Zar je ono skupština? Svi se upinju samo moje volje da ugode. Kažeš, na njinu dušu. Išlo bi kad bi oni imali duše. Sve ja njih poznajem, Amidža. I nikom ne verujem. Nikom. Znaš li kome bi verovao? Njemu. Crnom Đorđu. Njemu bih jedino verovao. Ne razumem te, gospodine. Ti mi ne možeš razumeti. Ali on bi me razumeo. On jedini.